Počeli su pre 10 godina kao mladi bend iz Ljubljane, a danas pune velike dvorane širom Evrope i njihove pesme uglas peva hiljade ljudi. Slovenački bend Joker Out deceniju rada obeležava koncertima, a posle Ljubljane u junu, gde su pred 17.000 ljudi napravili muzički spektakl, jubilej će proslaviti u Beogradu. 23. avgusta nastupaju u Luci Beograd. U svoje najveće hitove podsjetit će ovdašnju publiku zašto su jedan od najpopularnijih bendova u regionu. Koliko su se promenili za ovih 10 godina, pitamo Bojana Cvjetićanina, pevača Joker Outa. Bojane, dobar dan, dobrodošao već drugi put u naš studio. Prvi put si zapravo i najavio ovaj koncert koji treba da se održi u Luci Beograd. Ali najpre bih da se vratimo, pošto vi sad obeležavate 10 godina rada. Daleko je ta 2016. Koje su ti sećanja, onako sad na prvu, kad te pitam, kakvi su bili vaši početci? Pa možda prva stvar na koju pomislim je test iz matematike koji prvo moraš da odradiš da bi mogao ići na probu. To se sad promenilo. Da, umeđu vremenu si fakultet završio. Da. To je lepo. Ne, vi pripremate taj koncert. Sad, kad vi ste mladi, imate mladu publiku, odanu publiku i u ovom novom svetu, mi stariji, nekako u tom muzičkom svetu ne možemo da se snađemo. Ja, na primjer, ove nove žanrove ne razumem, niti šta pevaju, niti mi je ta muzika primamljiva, ali ona je popularna kod mladih. I sada, kako vi, kao jedan bend koji negujete, svirate rock i pop muziku, se uklapate u sve ove muzičke trendove koje sada vladaju? Jel vas prihvata publika, ne prihvata? Jel vas razumije? Vi ste radili pesmu sa Devitom koji je u nekoj drugom žanru muzičkom. Kako se vi uklapate kod ove nove publike sa vašom muzikom? Pa iskreno, malo je i nama to, recimo, da schizofreno pitanje, zato jer mi jesmo mladi i bavimo se muzikom u nekom prostoru gde stvarno danas postoji toliko jaka mešavina različitih žanrova i svega, a sa druge strane mi smo isto tako odrasli više manje sa nekom rock and roll i pop muzikom, tako 60. 70. i dalje, da se i mi ne snalazimo najbolje u tom, ajmo reći, modernom današnjem muzičkom svetu, više u muzičkom prostoru, jer stvarno se prostor promenio. Nema više koncertnih hala, nego su tu većinoma klubovi. I sad, u svetu gde vladaju klubovi, bendovi se više manje gubimo, zato jer je infrastruktura toga da odsvira bend mnogo kompleksnija od infrastrukture koja je potrebna za nekoga ko svira samo sa mikrofonom ili DJ-em i tako dalje. Tako da i mi praktično svakodnevno pronalazimo sebe u tom prostoru i vrlo je kompleksno jer se osjećamo kao mladi, inovativni deo tog sveta, a sa druge strane kao da smo i mi outsideri, iako smo, recimo, u mainstream sceni. Ali pokazali ste da niste outsideri. Pa gledajte, u Sloveniji nismo outsideri, a ovde bi apsolutno rekao da još uvek jesmo. Naravno, mi nismo napravili sad toliko nekog rada i posla ovde, ali svejedno, odradili smo neke koncerte, lepe koncerte u Srbiji, svirali smo po dobrim binama, pred velikim brojem ljudi, ali opet nekako da bi postali deo tog muzičkog prostora, trenutačno još ne možemo. Jer jednostavno nemamo, ne znam, taj kapacitet da uđemo, recimo, u glavu ljudi koji danas konzumiraju drugačiju muziku, apsolutno. I taj koncept koncerta je, mislim, da malo nekako već postao za stariju generaciju, ne znam. A šta je alternativa onda koncertu? Alternativa koncertu? Pa konceptu koncerta. Pa to, izlazak u klub. Praktično neko neopterećeno izlaženje. Klubski koncert, ja ga tako zovem. Ne mora ni biti koncert, nego više kao izlazak na neku žurku. Ja verujem da su danas ljudi pod velikim pritiskom zbog sveta u kom živimo i da je najlakši način za ventilaciju toga da izađeš van, da slušaš one neke pesme koje su ti svakako poznate i da se družiš sa svojim društvom. Koncert ipak zahteva neku predanost tom trenutku, da izađeš, da slušaš samo autorsku muziku. Stvarno mora da ti se sviđa izvođač da bi odlučio da izađeš na koncert. Tako da možda malo imamo premalo strpljenja dan danas za koncept koncerta.
Uprkos tome što se menja taj koncept koncerta, veliki deo vaše publike čine devojke, čije reakcije se nekako porede sa reakcijama u zlatno doba Beatlesa. Kako vi vidite takvo jedno poređenje, dakle, sa vašim bendom i kako se nosite sa takvom vrstom pažnje uopšte? Pa dobro, mi smo veliki fanovi Beatlesa, tako da svaka uporedba sa Beatlesima nam je u veliku čast, ali ja ne bih, naravno, sa najvećim bendom na svetu da se poredimo. Istina je da, pogotovo nakon Eurosonga, kad smo počeli da sviramo po Evropi, da smo često bili u situacijama gdje je stvarno izgledalo kao u tim dokumentarcima i filmovima. Doživjeli smo neke baš, ajmo reći, stvari uz koje smo odrasli. To što smo mi gledali na televiziji i zamišljali kao rock and roll, doživjeli smo te scene i vidjeli smo sve to. Tako da je to na početku svakako jako uzbudljivo. Svakako je previše da bi to procesuirao dok se dešava, tako da tek u nekoj retrospektivi vidiš šta se sve tu izdešavalo. Pa te onda možda malo čak i poklopi, ali sve u svemu je cool. Sad se situacija malo smirila što se tiče toga, tako da je opet, ajmo reći, da pažnja većinski na muzici i na konceptu benda. Da. Pomenuli smo, ja mislim, jesmo u najavi ovaj koncert koji ste održali u Ljubljani pred 17.000 ljudi. Pre toga ste imali i evropsku turneju. Vi ste zapravo sad pokazali koliko ste porasli. Nekad zastanete i pomislite onako, kako smo stigli do ovde. Pa da, često, iskreno. Imamo razgovore međusobno, jer sve se toliko brzo dešava da zaboraviš da uživaš možda i u nekim trenucima. I sad kad pomislim da smo bili na 4-5 evropskih turneja, imali tur baseve, putovali onako, svirali sa nekim velikim muzičkim zvezdama, za nazad mi se čini surrealno. U onom trenutku tad samo nekako plutaš kroz taj prostor i sve se dešava i snalaziš se. Ali je fenomenalno. I što spremate za Beograd? Ovaj koncert u Ljubljani je bio drugačiji od onog klasičnih koncerata. Bila je karnevalska atmosfera, akrobate, scenografija. Malo pre si nam pomenuo da i nevreme je bilo. Sad to se ne očekuje na ovom toplotnom talasu u Beogradu, ali da li slična scenografija se možda u Luci Beograd priprema ili ne? Pa u stvari mi smo za taj koncert u Ljubljani ne samo taj konceptualni deo priredili, nego smo stvarno išli u detalje što se tiče muzike. S momcima smo proveli ogromno vremena u prostoru za vežbe nakon iskreno dugo godina i vraćali se u stare pesme i nekako ih malo osvežili, tako da za Beograd spremamo, ja mislim da apsolutno najzreliju verziju benda do sada. Svirat ćemo dosta nekog repertoara kog nismo dugo svirali, do tog koncerta u Ljubljani, ali apsolutno za naše fanove koji su nas slušali recimo po Srbiji ili u regionu. Biće tu dosta nekih pesama koje znam da su nekad želeli da čuju, a nismo ih nikad svirali. Tako da, što se tiče toga spektakla, ja mislim da će biti najveći deo spektakla naša energija. Mi smo sad u jako pozitivnom duhu, uigrani smo, sad smo se malo i odmorili preko leta. Tako da u stvari spremamo, ja bih rekao da ono što najiskrenije možemo da damo i to je samo ta neka pozitivna vibra. A danas toga... Samo muzika i pa muzika, mislim, bit će tu naravno i vizualnog aspekta. Donosimo neku svoju scenografiju iz Ljubljane. Tako da koncert će biti svakako, recimo da jako Joker autovski za one koji znaju šta to u nekom celosnom pogledu znači, ali više manje donosimo energiju i osjećaj. Ja želim da se u tom otvorenom prostoru, u toj Luci Beograd, onako stvori neki krug, neke ljubavi, neke pozitivne energije koju još recimo nismo na takav način ovdje okusili i meni lično kad idem na koncerte to mnogo više znači nego, ne znam, vatrometi. To je ono što smo pričali kao neko ko voli da ide po koncertima. Ta nova vrsta muzike, taj novi pop se svodi na binu koja izgleda kao diskoteka i na mnogo propratne elemente koje ti treba da daju veći doživljaj tog koncerta, dok s druge strane klasičan rock koncert se svodi na čistu snagu. Ti kad odeš na koncert Springsteena ili na koncert Stonesa, ti dobiješ 3 sata čiste energije
za koje ti nije potreban čak ni light show. Pa ne mora samo to, nekad i ljubav, jel tako? Pogledaj Nick Cave kako je. Da, ja sam bio na koncertu. Nisam bio u Beogradu, bio sam u Puli, ali... Ali kažu da je u Beogradu bio malo bolji. Stvarno? Da. A, dobro, ajde. Mislim, ja sam bio... Razmena energije. Ne, ozbiljno kažem. bude. Neki su ljudi prosto to komentarisali. Razmena energije je bila jača u Beogradu. Pa verujem, Kažu, mislim, dobro ali i... nebitno, evo i u Puli, jel? Da, i Ne, bilo je to u fenomenalno. Ja areni, sam bio da, općinjen, kako ne. 2 sata i 40 minuta sam samo gledao ovako otvorenih usta i samo osjećao neki momenti kad ide... Dugo nisam osjetio, ne znam, da mi ide da osjećam kao potrebu da plačem na koncertu, a iz ništa. Uopšte nisam poznavao sad da bi rekao veliki deo repertoara, ali vodite kroz neku tu priču i baš je bilo snažno. To je ta energija. Pa dobro, i treba tu emociju kod publike da proizvedete. Apsolutno. Pa Bilo sigurno svašta da se nauči. Da se vratimo malo na vaš bend. Dakle, Carpe Diem je bila pesma koja vas je odvela na Euroviziju i od tad je postala regionalni hit. Ima više od 27 miliona slušanja na Spotify-u. Našla se i na listi top 10 globalne u svetu i tako dalje. Koliko je ta pesma uticala na ono što je vaš bend danas, ono što ste rekli, ono što znaju gledaoci i šta da očekuju od Joker Outa? Pa mnogo. Mi kad smo saznali da idemo na Eurosong, veoma je bitna ta odluka kakva će to pesma da bude, jer ta pesma može jako da ti definiše budućnost. A mi smo imali, znači, jer nismo išli preko nekog takmičenja, nego smo bili interno izabrani. Mi smo bili prvo izabrani, pa tek onda ide pesma. Tako da je možda bio malo pritisak na tome kakva će ta pesma da bude još veći. Ali nekako jako sam zadovoljan s činjenicom da kad smo išli u studio nismo napravili pesmu za Eurosong, nego smo napravili Joker Out pesmu. Šta nam je u onom trenutku bilo malo, ajmo reći, zastrašujuće, jer smo razmišljali da li bi trebali možda napraviti nešto malo specifičnije za Eurosong. Ali ne, bukvalno smo ljudima pokazali šta je taj bend i pesma ne odstupa, recimo, da sonično nikako od ostatka materijala, tako da smo vrlo dobro pokazali šta je Joker Out u suštini i nekako preneli tu poruku našim fanovima. I eto, i ljudi iz Evrope su osjetili nekako to, iako ne pričaju naš jezik. I sad stvarno idemo po Evropi, sviramo ljudima u jeziku koji ne razumeju, a oni pevaju savršeno, znači sat i po vremena. To je nešto neverovatno, slovenačku pesmu, mislim slovenačku muziku, par pesama naravno na srpskom koje imamo, njima to svakako isto, pošto ne znaju razliku. Ali stvarno je fenomenalno, da. Pa da, neko vas je opisao kao predstavnike generacije ljubavi i nade. Koliko vam to znači? Pa puno. Ljubav i nada su u stvari jedino što imamo kad se sve ostalo makne, tako da to je to. Bojane, svu sreću vam želimo. Hvala vam. Na predstojećem koncertu u Beogradu. Hvala Sve vam. najbolje. Dođite na koncert. Naravno. I vi isto, vi isto. Svi. Gost Ride bio je Bojan Cvjetićanin, pevač benda Joker Out. Ako je nekom promaklo, 23. augusta, Luka Beograd.